Ja vam čestitam. Hvala. Za pobedu. Hvala. Sad moram da napravim neku logičnu pauzu. Dobro. Ja, znate? Dobro. A zbog čega je pravim? To morate vi da kažete. Kad ste dali golove? Pa u kraju utakmice. Kraju utakmice. Tako je. Bio penal? Stvarno ne znam. Hm? Stvarno ne znam. Niste vidjeli. Morat će snimak da pokaže. Bila je gužva velika daleko od mene. Tako je. Kako je igrao Radnički? Radnički igrao ok, stabilno, kao i prošlu utakmicu. Ja sam prošlu utakmicu gledao uživo protiv Grafičara, gde sam video da je to jedna organizovana ekipa i da je teško sa njima igrati, pogotovo verovatno onaj. Bez kapitena i centar fora. Tako je, oslabljeni danas bez dva vrlo važna igrača, na momente su pokazali da mogu više i eto, ja im želim da u nastavku prvenstva ostvare ono što im je ambicija ove sezone. Znate, postoji ono pitanje, zaslužena i nezaslužena pobjeda. Pobjeda je pobjeda, nagradaju se u zube. To je vama važno jer nekako ste iskočili, ne znamo dakle, ali evo vas gore. To vi znate kako završavate. Tek ostaje neki gorak ukus za nas koji pratimo futbol 100 godina. Čuli ste sa tribina da li će se igrati futbol samo u Beogradu. Je malo tužno neki gorak ukus da je Radnički celo drugo polovreme napadao, da nije sviran penal i da se na kraju dobili 2-0 pa, i da sam vidio momci kako plaču. Ova pitanja sad nisu možda na pravoj adresi. Nego? Obzirom sam ja trener koji naporno radi tokom cele nedelje sa ovim momcima i ovi momci daju sve od sebe. Naš taj trud koji ulažemo nekad se materializuje, nekad ne, to je fudbal, sve ovo drugo što hoćete da me pitate, mislim da je pogrešna adresa i da bi to trebalo da je na neku drugu adresu. Dobro, ja sam vas pitao, bili ste u liniji, da li je bio penal? Ne, nisam bio u liniji, zašto je bila prva stativa, udarac na prvu stativu, daleko sam, dijagonalno, posle prekida, gužva, veliki broj igrača, stvarno. Znate da se fudbal ovde igra mnogo godina? Znam. Super, sjajna sredina i, kažem opet, neke te stvari bi trebalo da se pričaju na jednom drugom mestu, ne sa trenerom protivničke ekipe, mislim da to nije pa dobro, nema prava adresa, mislim da nije ni korektno prema meni, s obzirom sam ja tako neko ko se ja sam ovim, poslom, zato što i ovim poslom bavi pošteno, odgovorno, tako je. Trudim ali se maksimalno. Ali ima pravo da pitam, novinar ima pravo okay, pitam, tako. Ja imam pravo da odgovorim. Tako je, naravno, ja ću puštiti ovaj kompletan razgovor, jer mi je žao od ovih momaka koji su plakali. Apsolutno. Videli ste kako igrao Grafičar? Danas? Pardon, kako igrao IMT? A što sam povezao sa Grafičarom? IMT je imao dobre periode igre. Na današnjoj utakmici nismo imali kontinuitet što se toga tiče. Znači imali smo određene padove. Posle crvenog kartona, naravno, tu je trebalo odreagovati pametno da se održi ekipa na pravom mjestu. Ja sam opet kao trener želeo pobedu, zato smo tako i namestili da i bez obzira što imamo igrača manje na terenu, probamo da napadnemo i da u tom nekom sistemu iznenadimo protivnika. Uspeli smo u tome, meni je to drago, opet kažem. Nemojte se ljutiti. Žao mi je, naravno, igrača Radničkog, koji isto tako kao i što i mi radimo pošteno, radi i oni pošteno. Tako da, pošteno. Tako je. Čisto pošteno. Ja uvek stojim iza toga. Zato i kažem, možda ova sva pitanja, neka pitanja vaša, dobro, ja nije prava adresa. Da, ja imam pravo pitanje. Naravno. Tako je. Evo vam čestitam i želim Hvala. Sve najbolje. Sve najbolje vam. Hvala.